pokaži. Gdje ti je novčanik? A brate, dole ti je. Gdje dole? Pa dole mi tu su put. Gdje? Gdje mi dole. Šta? A ništa, brate, dobro mi je. Gdje ti osim pare, gdje ti novčanik je vod? Brate, ovdje su 4,89, to je malo nešto. A izvati ti ako bi trebalo nešto. Evo, brate. Gdje ti novčanik? Jebeni Brate, ne, jebote, nema, brate, ide mi petku, koji ti kurac, jebote. Šta ti ide? Petku u oči. Petko u oči, a? Si rekao ti ide petko u oči? Ha? Brate, koji ti kurac, jebote, tamo, ja se završio. Gdje ti novčanik, to je svim pare tamo? Brate, kod tebe. Nije kod mene, znaš sam izvadio 1000. Nema u Ormanu, verat, ne viš. Nije u Ormanu, to sam zaključao. Pa da ga nema, jebote, ne znam, ne. Kurac, imaš to. Sisi govno je. Ti voliš sisaš govno, bokaš? Ne vjerujem to. A Garas ne voliš? Nema svati, nema, brate. Ti znaš da ti sutra nećeš sećiti ovoga? Nemam veze. A znaš? Može sad mogu ti se kurac na čelu i da se slikam, a ti se nećeš sećati. Sad se ide tamo. Šta? Ako iza onog, brate, neću, koji vam je kurac, jebote. Kome to? Pa tebi, jebote. Kome još? Da. A ti voliš Suzanu? Mhm. A Kaću? Mhm. A koga voliš? Kevu sa plagijom. A ti voliš to klagiju da stavljaš čmar dok brkaš kurac? Ne. A prst? Nego šta? Par. Voliš da stavljaš par od čmar dok brkaš kurac? Da, volim parom. Volim da smanjim svatlo. Voliš da smanjiš svetlo dok brkaš kurac i stavljaš par od čmar, to? Sve je meni, brate. Da. Voliš? A? Brate, mogu ja ovo da okačim na YouTube? A? Reci da. Pokač. Da. Da. Glasnije, glasnije. Ograničio si Darren koji ti kurac. A ne reci samo da. Dobro. Ok, ajde. Idem ja da jedem. Dobro.